Možemo. Izvolite. Ja mislim da svaki čovjek kad upozna nekog lekara kaže sebi mora da bude fin prema tom čoveku jer ko zna zašto će mi zatrebati. Ja ne moram, nadam se, da budem fina prema doktoru Đorđeviću. Pa ne morate biti fini, ali iznimka se ne zna. Mislite, nećete mi zatrebati, sigurna sam. Doktor Đorđević može, ako ste ženska, pa želite da budete muško, tako da vam promeni pol. Ja to stvarno ne želim. Može da bude žensko, pa da bude još lepše žensko. Kako to? Ali ne u domenu kozmetike, u domenu nekih drugih stvari, recimo u domenu onih intimnih organa. Da budeš ponovo nevina i to. Pa ne baš tako, ali neke mnogo sofisticiranije stvari. Ni to mi ne treba. Sad u Americi je vrlo popularna takozvana terapija, ređunuvanta terapija, ženski genitali i tako dalje. Ne razumem, prevedite. Pa to znači da se podmlade ženski polni organi. Znači specijalne metode, specijalni laser i tako dalje i onda ponovo ste mladi kao kad ste imali 17 godina, 18. Ne želim. Ali ne želim da budem ni pacijent doktora Nenadovića, iako to mi niko ne garantuje. Prvi čovek bolnice Lazo Lazarević, psihijatar. A pošto sam ja jedna žena, u privilegovanoj situaciji, 2 muškarca plus orkestar vojvođanski klas, ja bi sa muzikom da počnem, a može? Volite kafanu i to? Kako da ne? Volite kafanu? U meri koje vreme dozvoljava. Aha, čekajte, najviše hirurzi vole kafanu i to ili i vi ostali? Kako ima puno hiruga, kao i puno novinara, to je sve individualno. Dobro, a psihijatri vole kafanu? Preporučujete vi kao psihijatar nekad kad imam neki problem da ga zalijemo malo alkohola? Alkohol je najbolji anksiolitik. Ja sam inače čovjek koji nikada nije pio, ali nije do sada veštački pronađen bolji anksiolitik od etil alkohola. Prevedite na srpski, anksiolitik je? Supstanca koja oslobađa napetosti u prvom redu. I recimo pijem rakiju, koliko je doza da to bude anksiolitik, kako vi kažete? Koliko? Čašica, 2, 3? Otprilike 2. 2, dobro. Momci, čuli ste? Ja znam, doktor Nenadović, evo stariji je, da on voli starogradske, pa ajte neku starogradsku lepo, jel može? Mnogo žena srećem ja, mnogo žena srećem ja, svako je blagi osmijeh dan, da li poznali li ne, nijednoj se ne svako je blagi osmijeh dan, da li poznali li ne, nijednoj se ne svaku ženu volim ja, svaku ženu volim ja, bila ona plavuša, smeđa ili ravuša, svaku ženu volim ja, bila ona plavuša, smeđa ili ravuša, svaku ženu volim ja. Hvala, momci. Dajte mi šlagor za pitanje. Pričat ćemo o medicini, ne brinite, ali pošto je ovo takva emisija, vi volite više crnke, plavuše ili smeće? Kao što pesma kaže. Dobro. Vi? Pa nekada sam prevenirao, odnosno nekada sam preferirao crnke, a sada, boga mi, mešano. Mešano? Sada već odlazi plavuše, da. A jesu lekari nevernici, šaleri ili to su lažne priče koje se šire po gradu? Ja mislim da su lažne priče. Lažne priče, ja sam ubeđena. Apsolutno. A, verni su lekari, verni. Istina ima 2 kraja. Aha, dobro. Nikad se ne zna. Kako vi stojite bračno, oženjeni? Ja sam razveden i ponovo sa boljom polovinom, ali novo. Svaka čast. Vi? Pa ne znam što da kažem, ja sam srećno 3 puta razveden. I sad ste razvedeni? Da. 3 puta razvedeni? A psihijatar? A psihijatar. Znači, vi kao psihijatar niste pronašli tajnu srećnog braka? Pa ja mislim da jeste, da. To je statistika. Statistika? Da. Znači, tajna srećnog braka nema ni u psihijatriji tog recepta? Jeste. Nema. Džaba ove emisije što se bave i ženski časopisi. Izgleda. Ja se slabo stojim sa tim lekarskim titulama i tako dalje. Najvažnije 2 rečenice u vašem CV-u su koje? Miroslav Đorđević, lekar, urolog, hirurg. Ja ono što kažu nastavnik... Medicinski fakultet Beograd.
Naslednik Save Perovića? Pa, naslednik Sava Perović je bio moj veliki učitelj, ja uvek kažem, hirurški otac i sve što sam pokupio sam, zahvaljujući tome što sam probao preko 15 godina u radu pored njega i sa njim. Znači, je to tačna priča? Na Tajlandu muškarci žele da promene pol u žensko da bi se mogli baviti prostitucijom i to je profitabilno tamo. To jeste jedna od priča, to je znači jedna strana te priče. Budeš muškarac, a promeniš pol da bi bio prostitutka. I onda se baviš najstarijim zanatom na svijetu. I to je unosan biznis. Pa ja sad ne znam, nisam se bavio tim biznisom. Što vi klimate, vama to jednostavno. Ali reći vam jedan slučaj, evo jedan primjer, upravo svež primjer, jedan primjer, znači pacijenta koji je došao iz jedne evropske zemlje, koji je u avgustu bio, da kažemo, na odmoru na Tajlandu i on je tamo, pošto je patio od jednog drugog poremećaja, doktor će to bolje znati, znači on je imao neke ideje proganjanja gde mu je smetao njegov testosteron i svoj testosteron krivio za sve nedaće koje mu se dešavaju u životu. Znači muški polni hormon. On je menjao devojke, po 7-8 devojaka dnevno, kako on kaže. Da, pa to je fantastično, ne? I onda šta se desilo? On je okrivio sebi, on je onda krenuo da otkloni svoje gonade da ne bi proizvodio više testosterona. I on je sve svoje muške genitalije uklonio. Kada se vratio nazad, posle 15 dana on je nas kontaktirao da mu vratimo genitalije nazad. Doktore Nenadoviću, ako se ja dobro sećam kad sam bila mlad novinar početnik, vi ste bili direktor Zavoda za bolesti zavisnosti, je li tako? I o vama je pričala cela javnost kao nekome koji je ukinuo metadon u lečenju tih narkomana. Metadon je pseudofenantenski prsten, odnosno veštački heroin. I mislim da je medicina zloupotrebljena i to mislim i danas. Nažalost, odnosno na sreću u to vreme, ja sam imao hrabrost, ali bio sam mlađi, da se suprotstavim i u ondašnjem establishmentu, i političkom, i društvenom, pa zdravstvenom, ali i narkomanskom, odnosno narkomafijskom. Gradonačelnik je bio Nebojša Čović i ja sam valjda čovjek koji je prvi u Ekspres politici, na prvoj strani je izašao članak, sam upotrebio termin narkomafija. On me je zvao i pitao šta je sa mnom, da li mi je dobro. Da, vam treba psihijatar. A danas je narkomafija, je li tako termin koji se inače koristi u žargonu i u opštoj populaciji. A da vas pitam, evo, o tome se ne priča, a svi ljudi koji izlaze po klubovima, diskotekama, restoranima i to među starijom klijentelom preko 35 godina, kokain je prosto postao deo ono, malo meziš, sir pršuta, malo piće i naravno kokain. Šta je to? Kokain je prirodna, naturalna droga. Jeste, a što veći broj u zrelim godinama to radi? To je pomodarstvo koje je donela civilizacija. Ja bih rekao da civilizacija na samom početku 21. veka može se već nazvati tržišno. I onda je to imitacija. Ajmo da vidimo prvi prilog koji priprema moja saradnica Nevena Mladenović. Ovde su 1972. ležali oboleli od variole vere. Od tada se nije mnogo promenilo. Svakodnevno se smesti i do 10 novih pacijenata sa psihičkim problemima. Ovu kuću vodi profesor Milutin Nenadović. Mesto direktora zahteva dozu strogoće. Šta kažu njegovi saradnici i osoblje bolnice? Sa profesorom Milutinom Nenadovićem sarađujem već skoro 3 godine. I ono što mogu da kažem, da sam vrlo prijatno iznenađen s obzirom na njegovo bogato iskustvo, njegovim menadžerskim sposobnostima. Njega krasi jedna odmerenost, ali u istu ruku i disciplina, odnosno sposobnost da uvede disciplinu i red u kolektiv. Pa ono što mogu da kažem da je neko ko je posvećen vrlo onome što radi, koji se trudi da koliko omogući da pacijenti ovde imaju što bolji tretman, da takođe se trudi i da zaposleni budu zadovoljni i da što bolje i uspešnije obavljaju poslove. U stanju je da reaguje burno, a uvek mudro. To ima veze verovatno i sa ličnošću i sa nekim iskustvom, ali uvek dođemo do nekog zajedničkog rešenja koje je dobro za sve. A ume li profesor da viče ili da opsuje? Ne, ja ga nisam čuo. Profesor je inače, da kažem, ozbiljan. Uvek
Nisam nešto možda video baš posebno nešto kada je ljut, ali znam da je uvek ozbiljan, onako, u svom poslu. Jel ume da viče nekad? Retko. Retko, je lopse? Ne. Što zbog vremena u kojem živimo, što zbog radnih okolnosti, nameće se pitanje, koriste li zaposleni u ovoj ustanovi antidepresiv? Da vam kažem, potpuno je, ajde da kažemo, nekulturno, a da ne kažem da bi odavali poverljivost podataka, da kažemo ko koga sve leče između sebe. A ja mogu da kažem kao klinički neurolog, znači da se dosta ljudi leči kod mene. Znači od išijasa do glavobolja, pa sad vi zaključite sami. Super mi je priča. A vi koristite neke antidepresive? Ne. Nikad ništa? Ništa. Ovo je bensedine, demetrine i to. Ja sam psihijatar već dugo godina. Dobro. Ali sam i pre nego sam specijalizirao psihijatriju, opredeljen razumevanju duše i veštine da čovjek ovlada sobom. Mislim da sam strog i u porodici, ali kvalitetno i pravedno strogo, ovo što su rekli saradnici. Bolnica Laza Lazarević, odnosno klinika Laza Lazarević, je najstarija bolnička ustanova za lečenje suma sišavših. Osnovana je pre 150 godina. Prva bolesnica je bila žena. Kata Đermanović, 13. augusta primjena. I to ima zabeleženo? Da, i imamo taj protokol. Dovedena je iz Ćuprije jer je neuspešno upucala svog muža, proglašena krivom, bila u zatvoru, očigledno je bila manična i sa poremećajem seksualnog nagona, ali uspela je da pobegne. I više nemamo zapisa i niko i ne zna da li su je pronašli i ponovo vratili ili... A da je uspela da ga upuca, možda bi ostala zdrava. Možda i danas isto živa, nek se ne zna. Ali i danas naši bolesnici nerijetko napuste samovoljno bolnicu i onda ih policija traži nekada dugo i nekada neuspešno. I šta kažu kad ih nađete, što su pobegli? Različiti su motivi. Različiti. Otišli po cigare možda. Da. Nikad ne biste radili u takvoj instituciji kao doktor Nenadović? Poznate kako, ja kad sam gledao šta ću da radim, ja sam se opredelio za nešto potpuno drugo. Mada i ovaj posao koji radim ima dosta, znači dosta ima tu... A zašto si se opredelio? Za hirurgiju. Za hirurgiju, mada i ovaj posao, kažem, ovaj segment posla kod pacijenata sa poremećajima polnog identiteta, tu imate dosta psihijatrije. Vi pijete u svakodnevnom stresu beogradskog života ove tablete za smirenje i to? Crveno vino uveče. Bravo. Belo vino preko dana. Bravo. Bolje nego rakija. Bolje, dobro. I bolje nego bensedini i te gluposti? Ne znam šta je to. Ne znate? Dobro. A kafanu volite? A? Naravno. Volite? Kafanu volim. Dobro. Hoćemo još jednu pesmu? Može. Čekaj, doktor Đorđeviću, vama je omiljena pesma? Pa ja sam teo da vam kažem da u posljednjih 10 godina ono što je obeležilo, da kažem, moj kafanski život koji nije baš tako buran i toliko čest. Ali postoji, da. Jeste moje prijateljstvo, to je moje prijateljstvo sa sada pokojnim Ljubišom Stojanovićem Luisom i nekako to je bio sjajan čovjek. On je znao da... Divan je bio gost u ovoj emisiji. Mi smo sedeli, družili se po kafanama, on je završavao, da kažemo, svoj profesionalni deo, onda kada sve prođe, onda smo sedeli ovako za stolima, onda pevali jedni drugima. Tako da je to obeležilo neki... Od Luisa pesmu, može. Onda ćemo... Dolaziš ti, korak ti znam, susret sa tobom toliko mi ulepšava, da više ne znam ni sam, da možda nije san. Zagrljaj tvoj, poljubac moj, sumnje sad nema, nije to nikakav san. To dobro osjećam ja u svojim grudima. U tvome oku slike su jasne, znaš da će živeti. Koga je sad to uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, da ni bez tebe ne mogu živeti. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti,
imala pare, ali niste ni vi. Hvala, kako bre, nema veze, aj sledeći put. Da vas pitam, obično žene kada pričaju među sobom i pričaju o svojim muževima, pa muž pravi razne scene, on kaže, ja, mnogo mu prek karakter, ja ćutim i strpim pa se on smiri. Jel treba da zove psihijatra da ćuti i trpi? Ne treba psihijatra. Nego koga? Pa treba da, pa možda i da se, i da istrpi. Da istrpi? Pa jeste, na taj način, ali ja mislim da su žene u prednosti u veštini, da mužu, da muškarcu daju pravo ili privilegiju da bude kao prvi, da bude sposobniji, a da to zapravo nije tako. To je malo vezano i za religiju. Da. Zavisi koje su religije u pitanju, tako da. Naravno. Ako idemo kod istočnjaka, onda to je normalno u vaspitanju, međutim kod nas ne bih rekao da je baš... A gde je granica? To meni recite. Ako su brakovi, ako o braku se uopšte govori, brakovi su pre Homo sapiens recensa, pre nas, pre 5000 godina. Znači u daljoj prošlosti, uglavnom bili poligamni i žene su imale više muškaraca, odnosno muževa. To je baš lepo. I lep jedan period civilizacije. Ali smo okrenuli u suprotnom pravcu sada je još lepše. A hrišćanstvo je donelo religijsko licemerje, ne samo u nekim stavovima ljudskim, suprimirajući agresivnost, recimo, kao neophodnu karakterološku osobinu čoveka da bi opstao i da bi uopšte bio uspešan. Donelo je i ove bračne licemerne stavove, da se muž mora poštovati i tako dalje. A mene interesuje, gde je granica, prosto kad kažeš za nekoga da je nervozan, pa je težak karakter, gde je tu granica da on stvarno mora sam sebi da kaže ovo što sam ja ovoliko nervozan, što sam ovoliko ljut, što ovoliko ispoljavam svoju agresiju, bilo na poslu, bilo u braku, bilo na ulici, kako ja evo lično da procenim? Kad je trenutak da ja odem kod psihijatra lepo s njim da porazgovaram? Da li sam normalna? Pa dobro, taj trenutak može biti uvek potreba da konfrontirate svoje stavove, kao što sada pokušavate da meni postavljanjem pitanja zapravo proveravate svoje stavove o karakterologiji, o strukturi, mi to kažemo struktura ličnosti. Činjenica je da današnja psihijatrijska nauka zna ili je dokazano da se struktura završi negde do 5. godine života. To bi otprilike bio kao gabarit ove zgrade. Ovde je danas studio, ali može biti i neka druga, mogla bi biti klasična kafana. To je u laičkom poimanju ili nepsihijatrijskom poimanju se smatra da mnogo vredi školovanje, da će to izmeniti karakter. Dakle, struktura osnovna je mnogo ranije postavljena nego što se počemo školovati. Znači, vaspitanje i školovanje neće promeniti suštinu strukture. Suštinu strukture ličnosti. Naravno, malo pre kada sam rekao da supruga treba da izdrži, to smatram da su žene spretnije, ali na to ih je naterala prethodne generacije, odnosno iskustvo kroz više milenijuma, da spontanom, rekao bi, glumom, ne neistinom, ali glumom zapravo ostvare svoja nastojanja ili svoje potrebe. Ali treba razgovarati, ja mislim da treba razgovarati. Ako je takva situacija, treba otvoreno razgovarati. Pa kod ono, da kažemo, kod druge polovine, možda u istog trenutka neće u smislu odbrane ta druga osoba da prizna da je možda pogrešila, da je ovako, ali će verovatno razmišljati, pa će potruditi da kroz iskustvo to promeni sledeći put, ako ne sledeći, onda bar 100. put. Dobro, i da ne očekuješ da kaže pogrešio sam. Pa to je teško reći. Teško je. Vama teško privatno reći kad nešto ne uradite dobro kod supruga da kažeš izvini, pogrešio sam. Ja kažem, ali se nasmejem tako da to izgleda neozbiljno. Tako da je uopšte prihvatljivo. Vas, pošto ste 3 puta se razvodili da vas ne pitam. Vi nikada niste rekli pogrešio sam. Pa ja sam uvek u grešci. A vi ste uvek u grešci. Ali u grešci. Dobro. Da vas pitam, kao mladi dečaci, jeste bili ono štreberi za koje je svako mogao da tipuje da će jednog dana biti, recimo, uspešni lekari? Ja nisam obećavao kao lekar, ni ujedno. Ne?
ni u jednom pogledu. Ja sam otišao zato što je iz tadašnje Kruševačke gimnazije u generaciji 26 upisalo medicinu. Ja sam pošao za društvo. Iz Kruševca za Beograd za dozvolu? Nikada me nije interesovala medicina, tokom srednje škole, apsolutno. Mene su interesovale druge nauke, matematika, fizika, medicina nikako. I onda je celo društvo s kojim sam se družio rekli idemo da upisamo medicinu, idemo da upisamo medicinu i upisali smo se svi. A je bilo teže prvih 5 godina studiranja u Beogradu po studentskim sobama i tako dalje ili prvih 5 godina stažiranja? Meni je prva godina bila jako lepa, ja sam lepo počeo, onda sam izgubio prvu godinu jer sam se... Pali? Pa izgubio prvo godina. Znači samo ovako roditelji koji sad imaju brucoše koji će da padnu godinu od lenjosti, to uopšte nije preduslov da jednog dana neće biti svetski stručnjak kao dr. Đorđević. Znate kako je to bilo? To je bilo tako da jednostavno ja sam imao neke druge porive u tom trenutku. Koje porive? Pa volao sam da igram preferans, volao sam da idem u kinoteku, da gledam filmove, interesovna ta vrsta zabave i tako dalje, kafana. Izgubio sam godinu. Eto. Ali sve se stigne na kraju. Majku bolala glava. Moj otac sada rekao ovako, sinko, ili uči ili se vraća nazad da radimo nešto. Ja sam rekao, ajde da probam još jedno. Nije majka plakala. Pa majke moraju da plaču stalno, to je normalno. I šta je prelomilo da vi napravite maltene svetsku karijeru? Pa nije to prelomilo, znate kako. Ja sam sve vreme tu medicinu završavao sa nekom mukom jer se nije sviđalo. Onda kada sam došao na te takozvane naše kliničke predmete, onda sam vidio da tu može nešto, neka praksa, nešto praktično, da se nešto radi, nešto rukama, da se to i tako dalje. I onda sam krenuo tim putem. Nekako sam došao do mog profesora i učitelja i onda sam sa njim počeo da radim i onda je posle sve bilo mnogo lakše. Onda jednostavno uz rad zavolite. Divna priča. Idete onim rezonom, ili ćete zavoliti to što radite, ili nikada nećete raditi ono što volite. A preferans i dalje igrate? Prestao sam tada. I nikada više nisam igrao. Igrao sam za vreme bombardovanja jedno vreme. Dok smo dežurali tako, čuvali kliniku od bombardera, onda smo igrali onako iz rekreata. Ali je bilo strašno te prve godine, to je bilo... Jeste gubili pare? Pa nisam imao tu sreću da gubim, onda bi možda pre prestao. Ali to znači. su bile seanse od petka večer. Uspešan kockar. Od petka večer do ponedeljka ujutro, bez spavanja. Da. O, to je već stvar za psihijatra. Nemojte samo da pričate mojim roditeljima, to je Pa nije najgori, ali je porok. Porok. Da. A se teže leče alkoholičari ili kockari? Pa kockari skoro nikako, alkoholičari sa nekim izgledima. Međutim, stiže nam još jedan porok, zavisnost od interneta. To jeste porok? Jeste. Pa biće. Biće? Da, ta zavisnost će biti porok. Da, znam da neki ljudi imaju sinove koji imaju 16-17 godina koji sede u pelenama pored kompjutera da bi mogli po 48 sati i više igrati igrice. Strašno. Ste vi bili štreber, odličan đak? Pa ja sam bio najbolji đak u svim školama koje sam pohađao, ali niko nije imao predstavu da uči. Kako to? Sve drugo sam stizao i radio, osim recimo razni sportovi, igre, menjao sam. Recimo postigao sam, mislim da sam bio postigao dosta u karateu, onda bio sam 2 godine član fudbalske ekipe Univerziteta Beogradskog. Tako da sam igrao sa ondašnjim utakmice sa ondašnjim reprezentativcima ili svetskim imenima. A fakultet u roku završili ili ste padali godinu kao Đorđević? Ja nisam znao šta je uslov na fakultetu. Kako to? Polagao sam i svi su se pitali kad me vide u sljedećoj godini, ja sam dao uslove, ja nisam znao da odgovorim šta je to uslov. Znači, polagao sam sve ispite u junskom roku. Čujete, doktore Đorđević, kako se studira? A vi ste tako nastavili, ja sam se ispravio jedno vreme. Dobro, jedno vreme ste bili direktor instituta za, kako se zove, klinci i to? Ne, klinika za psihijatriju i neurologiju za decu i omladinu. Jeste na to mislili? Jeste, za to sam mislila. Tu sam bio 3. direktor u istoriji te institucije. Ona je jedna od 7 klinika u Evropi. Profesor Radojičić je, moj učitelj, je kliniku osnovao 1949. godine. Ja sam bio 3. njen direktor u njenoj istoriji. I mislim da sam upamćen kao posebno spretan direktor, ali još uvek i sada kad susretnem nekoga od njih, nije još uvek, jer to je bilo pre manje od 10 godina u prošlosti, govore da sam bio strog. Ja ne mislim da jeste malo strogi. Jeste malo strogi. Prosto i tu bih vam postavila neka pitanja za one koji imaju i decu i tako da. To mi je strašno teška tema. To kao majka ne mogu da slušam, pa taj deo novinarski ostaje rupa. Ali ajde da vidimo prilog o mestu gde radi i kako radi i da li psuje i viče dr. Đorđević. Već 20 godina
koliko se u Srbiji obavlja operacija promene pola. Tom zahvatu je pribeglo 100 stranaca i više od 150 žitelja Srbije. Kažu da se po kumstvu vidi kakav je neko čovjek. Ne znam koliko je ta izreka tačna, ali šta kaže Miroslavljev kum? Sam Gradimir Korać, a Miroslav je moj kum. Znamo se skoro 30 godina, negde od 81. druge. Treće, da, 83. Zajedno smo studirali, spremali ispite, šta znam, igrali tenis zajedno u to doba, dok smo još bili mladi, izlazili. Sad radimo zajedno, putevi su nam se u jednom delu, mislim, razdvojili. Ja sam živio u inostranstvu, on je ostao ovde, onda kad sam se vratio, radimo zajedno i malte ne provodim više vremena s njim nego sa svojom porodicom. On je meni kao brat, ja brata nemam i tako ga i osjećam. On je uvek bio, da kažem, prodoran jedan čovek još od svog studentskih dana kad je kalemio ruže po staroj Jugoslaviji. A kako bi to kumstvo i drugarstvo bilo da nema šale? Sad on znao je par puta da me, da kažem, izradi kao kum. Da, kada je trebao da mi bude kum na venčanju, pa je ugovorio sa matičarom da zakasnim 15 minuta, tako da je to bilo, ti sami kakav je to stres, prilično za mene interesantno, jeli? Mnoga kumstva su se sklapala upravo u kafani. Njihovo ne, ali kafane vole da posećuju. Mi uglavnom posle velikih intervencija bodemo zajedno da se opustimo, porazgovaramo o svemu, ali uglavnom da se opustimo jer to su neki momenti kada mi možemo da se opuštamo. Miroslav Đorđević, svetski, a naš. Iz dalekog svijeta su došli u malu Srbiju da uče plastičnu hirurgiju. Ovo su naše kolege iz Amerike, urolozi, su specijalizanti, dr. Kerry Fitzgerald i dr. Franklin Kuhau. I came to Serbia to operate with Dr. Miro Đorđević. Ona je došla uglavnom da bi operisala sa doktorom Đorđevićem. I came from Detroit, Michigan. My specialty trainer is Dr. Richard Santucci, and he has worked with Dr. Miro Đorđević. Sarađuje s doktorom Đorđevićem već godinama i predložio je da dođe ovde zato što je doktor Đorđević jedan izuzetan stručnjak. A da li bi ostali u Srbiji? I'll stay because then I have more time off. Dakle, ona bi vrlo rado ostala zato što je u drugom stanju i ovih naših koliko imamo 9 meseci posle porođaja što žene imaju bio jako prijelo, međutim ona mora da se vrati da završi to svoje što uči, da postane, kaže, bar pola od ovoga što je Đorđević, a Franklin je rekao da bi vrlo rado ostao. Šta se dogodi kada jednog Srbina udari kamion u Rusiji? Umesto da odradi operaciju u svetu, vrati se u Srbiju, jer je tu svetski stručnjak. Udario me kamion, velike. Tada je polomljena karlica i prekinuta je uretra bila. I ja sam pacijent Miroslava Đorđevića. Mene operisao njegov tim. Nesreća se desila u inostranstvu, a ne u Srbiji. I to u Rusiji, tako da tamo su mi rekli da se tamo slučajno ne operišem, pošto takvih stručnjaka generalno ima jako malo na svetu. I onda u stvari najvažnije taj prvi moment, kad sam se ja i upoznao s njim, meni on odao neko, jer ipak je moj život je jedan, nekako samo od sebi razmišljam, ali znam da kad sam se prvi put vidio s njim, nekako dao mi je sigurnost neku veliku, ne znam, prosto sam se pustio posle i bilo mi sve jedno. Postoji trenutak u karijeri kad ste se bojali da ne napravite lekarsku grešku? Pa ne, zato to je normalno da se bojite uvek kada radite. Dobro, sad neke stvari koje radite stalno, svakodnevno, to počinje da bude rutina. Ali vam se dešava, to je statistički, da imate nejasne pacijente i vi uradite sve najbolje, ali vam se desi nešto gde počinjete da se bojite, da strahujete. Posle savest. Ne zbog greške, nego se bojite kako će to dalje ići, znate. Desi se nešto što niste znali o tom pacijentu. A kako spavate? Pa obično na leđima. A kad dođete kući, jel vas brinete? Kratko. Spavam jako kratko. Ako se probudim, ja ustajem odmah i razmišljam o tome. Gledamo da to, uvek gledam da rešim svaku muku koja naiđe da se reši što pre. Da se ne stoji u mestu da se odvrže. Koji mogu tako mirno spavaju, oni imaju malo manje duše nego mi normalni, ja?
mislim da mnogo ne računaju na eksplozivni razvoj medicinskog prava. Za kraj, pitanje za sve goste uvek isto, makar on bio glumac, pevač, sportista, političar, psihijatar ili hirurg. Trenutak najveće sreće i najveće tuge koji su vas obeležili u životu? Sreća? To svaki dan je sreća za sebe. Jeste? Ne, svaki dan trenutak. U svakom danu nađem trenutak sreće. A tuga? Tuga, baš tuga. Baš tuga. Ne mogu da se setim baš nekog trenutka, da. Bilo je dosta tužnih trenutaka, gubitaka voljenih osoba, što je normalno i tako dalje, ali ne da nešto da je toliko ostavilo utisak na mene da se sećam kao tužnog trenutka. Doktor Nenadoviću, trenutak najveće sreće? Pa, trenutak najveće sreće se pridružujem koleginoj oceni. Život je sreća. Živeti i biti, proživeti dan i učiniti u danu. Nešto učiniti drugima. Jeste, drugima i mislim da u našem narodu su brojne poslovice koje odslikavaju istinu, ali jedna je vrlo pogrešna, da čini dobro, dobro će se vratiti, ne, čini dobro i ne kaj se. To bi bila moja. A ona ko nije za sebe, nije ni za drugoga, je li tačno? Pa, jeste. Jeste tačno. Da, kako da ne. A je li ima pitanje slično za, pre nego što vas pitam za tugu, kada se menja pol, ili ima slučajeva da su ljudi u braku, pa žena dovede muža? Kako da ne? Znate kako, vrlo su interesantni slučajevi, recimo da imate dve osobe koje su transseksualci i one sad promene, jedna i druga promene genitalije, tako da muškarac postane žena, žena muškarac i ostane u braku. Stvarno? Bilo takvih slučajeva? Bilo je slučajeva, kako da ne. To možda već koji kriziraju sa brakom, možda preporučujem doktora Đorđevića. Promenite malo pogled. Ja vam kažem, tu ima dosta prostora. Možda brak opstane. Vi ste se odmah ograničili na početku, ali vidjet ćete vi, tu ima dosta prostora. Vidim. Referans je čudna igra. Kada je reč o pacijentima u bolnici dr. Laza Lazarević, dolaze često pacijenti sa bračnim partnerima ili sami? Pa, često sa bračnim partnerima, naravno. I kako bračni partneri to podnose? Pa, možda lakše ili kvalitetnije po bolesnog bračnog partnera nego što u našoj subkulturi podnose bliži rođaci, roditelji ili deca. Tako da su veća podrška bračnim partneri nego što su to, ali to važi za naš nego brat, sestra i tako dalje. Znači to je praksa. Za naš subkulturni milje. To je dobro čuti. Znači ljubav i ljubav. To tako jeste, da. A trenutak najveće tuge? Pa ja ne znam da li bi gubitak majke. Majke. Evo nešto fali u životu trenutno, privatno, profesionalno. Vama treba neka klinika, dolaze svi Amerikanci. Ne treba. Meni treba da što manje radim, pravo da vam kažem. Da manje radite? Pa da manje radim. Mislim, 20 i kusur godina ovakvog rada, dosta je. Dosta je. Mlađi treba da rade. Koliko imate godina, doktora Đorđevića? Mora da se kaže. Mora. 40 i neku. I vi biste već u penziju? Pa znate kako, ovih 20 godina kao 60 normalnih godina. Što ja treba da kažem, imam ženska isto godine i radnog staža i života i sve, a ne bi u penziju živa. Ja hoću ovako stalno. Vama nešto fali u životu? Ne, imam želja da recimo bolnica Laza Lazarević kao klinika referentno predstavi srpsku psihijatriju i pokrene. Smatram da psihijatrija će ipak biti ta koja će promeniti svet na bolje. Ja mislim. A da pobeda brojnih bolesti koje mi priželjkujemo ili eliksir života da nije, ili dugog trajanja nije u pronalasku nekog čudotvornog leka, nego u dobrom očuvanju neurona i njihovoj fiziološkoj očuvanosti. Da je tu tajna dugog življenja. Dobro, se slažete vi? Slažem se. Mogu ja pesmu za kraj? Može. Može jedna pesma meni? Po vašem izboru. Ali lepa. Mnogo vam hvala što ste bili moji gosti i nadam se da smo uspeli gledalcima nešto novo da kažemo, a usput da ih i zabavimo u ovo vreme nedeljnog ručka. Sad krećemo i mi na ručak, reki. Svakako. Sve ove dane čekam da mi sva
Mene si zvala, a duše dala, kome da ga ispusti. Ko bi rekao čuda da se dese, da miljanska mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, da miljanska mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Hvala. Ajmo, Fajront.